nije čulo na ovim časovima. Ko ima foto, odnosno onaj aparat sa kamericom, molim vas, slobodno snimajte ako dozvoli autor. Naravno. A to će da biti, nadam se, zaista taman, divan početak i uvod u ovo naše druženje za dalje. Inače, samo da... Ajde da ga samo da napomenem, ovo je Bajegina pesma 220 voltima, nemojte me tužiti zbog autorskih prava, molim vas. Ove, samo je muzika ukradena, znači sample, ništa drugo. Matrica. Rade se svetla porum romanuma, reči su naše prava harmonija. Ko kaže šuncima ga obara zbog govora. Šumovi izlaze iz svih celija, sima me prekida samo na dva. Ja ne znam koliko ima grešaka zbog akcenta. Sa osmehom, tako ga znam. Sprema se stankjela da pravi darmar zbog jesnova. Juri izlaze iz svičelija, zima me prekida samo na dva. Ja ne znam koliko ima tešaka zbog jesnova.